Pripremila sam pola kilograma brašna i ovdje ću odmah da dodam 250 ml mlakog mlijeka. Sve ću da sipam. Kvasac 8 grama ili 20 grama svežeg. I obavezno malo šećera. Pustit ćemo kvasac 5 minuta. A onda ćemo da zanesimo jedno predivno testo koje se, vidjet ćete, ovaj na lak i brz način priprema. A jako je lepo. U nadošli kvasac dodat ću ulje. Ovdje ima samo 4 kašike. I dodat ću 2 cijela jaja i jedno belance. Jedna kašičica soli. I to je sve što je potrebno za testo. Ako vam se čini da je malo ređe, a jeste, dodat ćemo samo malo brašna. Možda nekih 50 grama. Samo da se testo lijepo odvoji od ruke. Eto, to je dovoljno. Evo, testo i dalje mekano, fino. Stavit ću u vanglicu da naraste jedan put, negdje oko 15 minuta. Jednu kašiku ulja stavimo preko testa i pokrijemo kapom. Testo ništa ne premešujem, već odmah podelim na ovako jedan veći deo i jedan manji. Ovaj manji ćemo da sklonimo, a ovaj razvučemo tanko. Razvučemo koru tanko u nekom pravougaonom obliku. Evo ovako. I sad ću preko cijele kore da stavim otopljen putar. Koru možete da premažete i sa obično ulje. Ovu pogaču, znači ne mora putar. I krenemo od početka da pravimo rolat. Savijamo. Evo, dobili smo jedan mali rolat. Ja sam pripremila tepsiju od 30 cm. Stavila ulje i papir. Potrebne su nam makaze i krenemo od početka da sečemo ovako. Evo ovako, male sitne. I da budu skroz ovako tanki, pa možda pola centimetra. I pažljivo ih slažemo jedan preko drugog. Drugu polovinu, onu manju, stavimo i razvučemo isto tanko, ali ovog puta na brašno. Isto tanko razvučemo u pravougaonom obliku. I sečemo lepo ove ivice da bude lepo, lepog oblika. Na kraj sečemo trakice. Malo samo stavimo putara na ovaj dio i isto uvijemo u rolat. Jako lepa pogača, a vidite koliko je jednostavno da se napravi. A kad se bude ispekla, bit će prelepo. Ovaj dio savijemo i prebacimo u tepsiju. Ako imate viška, slobodno odsecite ovaj dio. Ovo je jedan mali komad testa što je ostao. Stavimo tu, čisto samo malo da popunimo tu prazninu. I ovaj deo. Možete sami po želji da napravite ružicu ili bilo šta. Može samo i loptica testa. Ja kako ona lijepo izgleda, sad mora da naraste, pa ćemo da je premažemo sa jednom umućenom žumancem. Režnju sam uključila na 190 stepeni i pečemo je oko 25 minuta. Pošto uopšte nije ni testena, nije ni debela, a jako je lijepo narasla. Vidite kako je ona lijepa. Možemo da stavimo malo susama preko ako želimo. I to je sve. Na jednostavan način, brza, a tako lijepa dekorativna pogača. Thank you.
predivna jedna pogača, kao što vidite i čujete, puna je vazduha, premekana, ovo je stvarno jedno savršenstvo. Evo sad ćemo da izvadimo iz tepsije, jako se lepo izvlači iz kalupa. Pogledajte kako ona lepo izgleda. Jednostavna, a tako lepa. Ovo je stvarno jedna lepota. Meni je baš žao da je sad lomimo. Videli ste koliko je jednostavna, da može baš svako i dete da je napravi. Pogledajte ovu lepotu. Kako je to lepo testo. Može da nam posluži i kao slavski kolač i kao pogača. Znači, možemo stvarno da je napravimo za sve prilike. Ja se nadam da ćete da probate ovu najjednostavniju pogaču koju sam ja ikad napravila. Tako je lepa, mirisna, mekana, sva je sunđarasta. Pišite mi u komentarima da li ste probali, ako ne, obavezno probajte ovaj recept. Pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.